Dala sam babi tri penzije da potroši za tri dana i prvo što je uradila jeste da izvadila pasoš. Zadnji put ga je koristila za vrijeme Jugoslavije. Kupila je tri avionske karte, za mene, mamu i nju, za Milano, za najluđu penzionersku avanturu. Baba je legenda i ovih tri dana nisam mogla da skinem osmeh sa lica. Malina, noć ja se srušio se svijet. Krećem prema aerodromu. Sami smo u kolima. U ovim kolima je pre sat vremena trebalo se da budu moja mama i baba i da idemo svi zajedno na aerodrom, a kao što vidite njih nema. E sad zašto ih nema? Iako su došle sat i po vremena ranije na autobusku stanicu, oni dalje kasne. Oni su tamo od četiri? Tipo od pola tri. Pola tri su tamo. Od sad je 6 sati. Pa znam. Htjela sam ide autobusom da dođe do Beograda, oni su iz Sremske Mitrovice. I onda sam tako čekala autobus jedno 2 sata. Da bi na kraju skontala se autobus pokvario da neće ošte doći. I sad smo zvali taksi, jedan naš drugar, on je bio u video, ako se sjećate, Miloš Jordan. On ih vozi za Beograd, tako da srećemo se na aerodromu. Smrzle su se, čekale su 3 sata na hladnoći na polju. Kakva će to biti avantura? Ti si njoj sad daješ 3 penzije za 3 dana? Da. Baba saka, znači, aj, joj, brate. I sve imam onako po 10 evra, po 5. Koliko ste vi autobusa propustili? Baš, propustili smo sve autobuse. Jeste poneli da jedete nešto, jeste gladni? Gdje je krompir? Džak krompira, niste poneli? Jordan ih spasio. Ti si od 3 sata u putu. Niste normalno. I kod frizerke doterivala si na kraju, idem. Naš let je, evo ovaj je naš let. Ne kasni, na vrijeme nam je let. Vino. Ja pitam, baba hoće naruče rake, ja pitam, pa moraš neki sok s čime ćeš gasit rake, i kažem vam, pa s vino. Ulazim u avion, evo nas, ovo je hodnik do aviona. Idemo direktno. Ulazimo. Da, ulazim u avion. Pustila si sletanje, ti spavala. Sad smo ušli u još jedan bus koji ide do centra. Znao za 2 mjesta. Ti reci ako te neko pita za osnovu da ne možeš se pomeriti što hoće. Reci, teško mi se pomeriti. Sve ono su u Milanu, stigli smo, evo na bus. Baba preživljava, snimila sam te spavala si u bus. Sad je 12:30 ujutru. Taksi, to je to, gotovo. Stižem. Nećemo spavat noćas, idemo u provod. Evo nas taksi. Mene? Da meni dođi do moje kuće. Stigli smo u zgradu. Ajmo polako. Spremni kreveti. Ovo nam je kuhinja. Da, da imamo špored kuhinja. Ovdje je frižider. Imamo mikrotalasnu. Onda ovdje nam je kao stočić. Fotoaparat da se slikamo. Punjač su nam stavili. I vidi ovo, stavili su nam kao one za vežbanje, one za jogu. U torbu, ne znam šta je to. Onda nam je ovdje jedan krevet sa TV-om. Onda u sljedećoj sobi još jedan krevet i kupatilo. Možu lijepo kupatilo. Veliko. E sad je 2 ujutru. Stigli smo u stan, idemo sad da spavamo. I sutra je prvi dan da ćemo istražiti Milano. Ustali.
se naspavala? Ja što sam divno spavala, baš mi lepo bio. I lepo je vrijeme, sunčano je. Da, ba, pošto je dan 3 penzije, sad ti biraš šta ćemo piti i jesti. Sve? Hoćeš prvo da idemo na kafu i na doručak. Sve. Možda biješ kako god hoćeš kafu i šta god hoćeš. Ovo su slatki, ovo su slani i to stoju su isto slani. Ovo je sa cimetom. Ajdemo šta je Milano. Prvi doručak u Milanu, Starbucks. Baba se popela na barsku stolicu. Jedva smo je popeli. Barska stolica. Kaka je kafa? Dobra? Kako je ovo mamino? Evo to kako ovo za tebe. Ja naručivala kafu i mene Italijan pita kao je reci jedno ime za sve tri kafe i ja kažem Goca. A oni mene prozivaju Goka. Evo je katedrala. Jej kako lepo. Idemo tamo, pravac. Pravo idemo tamo da vidimo šta ima na toj pijaci, na to vašaru. Ja obožavam, mi svi Sremci volimo. E, imaš i kesten, imaš kestenje. To ni za moje zube. E, tamo je Jelka, a tamo je onaj konj. Da, a vidova zgrada. Baš mi je lepo. Samo se ja ne bi znala vratiti. Na me što se zatamnila. Karte. Ulazimo. No, it has, but it's sealed. Baba sam pita, di sad, di sad? Evo sad ćemo još malo, idemo prvo ovdje desno. Jo, svašta ima. Eto ti sad redom, idi. To ti je vašar. Faj. Kako su dobre? Jesu dobre? Ja moram ovo da stavim odmah. To je prvo što smo kupili na ovom Božiću. Aj baba, sad ti moraš nešto kupiti, biraj. Ja vidi kjera, kaj vi znajte. Može? Yes, we will take. Naše sam vidjuše. Ja, baš sve. So nice! What is that? Is egg white, almond, ananas and sugar. Ah, okay. Lepo je. Aj probaj kad ti nudi čovjek. To je slatko. How is it? Keks. Okay, thank you. Baba ide redom, kao ne smije joj skajamo dalje. Još jedan. Ovo je sir jedan, da. Which one is that? This is sheep cheese. Sheep. Ah, sheep, okay. Od ovce. Honka. Ne, sir. Kako je ovo? Da vidim, ali ima hrt. Nema hlada i kreti. Sad ima čivava. Evo je čivava. Kako se ti zoveš? Ti Johnny. Johnny. Baš si mi lep. Jaj boj, jaj baš si vidi kako je lep. Pas faktor, sve su brze stepenice. Hoćeš u Chanel da idem. Šta je to tu? To je butik. Ima i Gucci. Šta je to Gucci? Pa to je isto butik. Eno tamo, eno. Vrte se, eno tamo. Sad dolazimo do nečega što se zove balls od bika. Tako nešto. Uglavnom tu ljudi stanu na njegov balls i on se vrte u krug, ne znam zbog čega. Znači stanu na balls od bika i on se vrte. Stala na bolz od bika i okreće se jako polako, ljudi čekaju. Aj pogodi koliko košta ova torba. Ova je jedna roza. Koliko? 100. To? Da. Pa nije lepo. Šta je to? To je Gucci. Je li ona tako isto? Isto, da sam druga boja. Pa šta nju može stati? Ništa. Pa, telefon. Muzej. Šta mi radi? Pa tako moram da vidim muzeju. Vidnjake su zinule.
tera i napolje, ti to tu sanjati, te srebote. Evo te. Eki, eh? Wine. Italijansko boje. Yes. Sve te razumijem. Ajde. She said, grazie. Mi smo ni završili oputovanje, već kad ćemo opet. Kad ćemo opet, odeće. Kako je mama, dobro? Fenomenalno. Šta ti gaš, ba? Predivno. Prvu picu jedemo. Naručili smo drugu. A možda žvaćeš. Može. Ja sam vam tamo. Srbija nema. You're best in Italy. A. Srbija. Ova je sa pistačima i mortadelom. Još još mjesta za. Srbija. Ja imam. A, Srbija. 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 Prava italijanska. Ili italijanska, ona sa... Obe su, obe su. Ko je gledao naše videe iz Japana, zna i o tri. Dario, ova omiljena prodavnica. Bili smo ovde na spratu u Adidasu i baba je morala da ostane dole, zato što ima toliko stepenica, ne može se popne. Tako da idem sad da vidimo da li se izgubila. Evo je baba. Dočekala nas. Ćao. A šta ima golubova? Svi su ono, čekaj da im daći prijeći, čekaj. Dojci, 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 dojci. Ajde, dojci, dojci. Kaki si dobro? Naišli smo i na Prime, ovo energetsko, samo i nije ni skupo, znači jeftinije nego u Srbiji. Samo ne možemo da unesemo u avion, tako da ne mogu da ponesem u Srbiju. Ja, vidite ovo, gle ovo monstera šta je, aj ja, ovo nikad život nisam videla. Ideš na ovaj YouTube, tu ti isto izađe koješta, sačekaj da se očita. I da. Da, ali moraš da ti se, da ti stalno bude na punjenju jer će ti se isprazniti baterija. Ti možeš da lajkuješ, ali nemoj, ti ćeš pritisnuti slučajno pa ćeš kucati ovaj dislike, kako da, se zove. Ne, ne, ja sam... Kako ti lajkuješ, objasni? Nikako. Ja sam rak, to. A hoću i ja sam, onda moram da piše soba. A ne pišu. Nisu vam pokazali zgradu u kojoj smo, evo ovo je jelkica u zgradi, imamo neke ovaj, neke ukrase, baš su lepo ukrasili zgradu. Evo nas, opet smo došli na ovaj praznični vašar, bez babe, ne znam da je baba sad zaspala što se dešava. Kupili smo je zepe, sad ćemo da iznenadimo. Da. E, a vi šta smo tebi kupili? I našli je ovaj neke dvoje. Pa vi da. Niste normalni. Zepice. Pa govo moja, pa ja ne znam kako je to. Aj, probaj, probaj. Čekaj, ovako se vadi. Ja, ima što karton. Su lepe. To su divne zepice. Da, da. Probaj, reći da su ti dobre. E, ajde. O, jaj. Su dobre? Predivne. E. Ja, što su lepe. Babi je prezmoj telefon skroz stradao, nešto pukao, šta već, i onako ona vrede ga nosi nazad za Srbiju, kaže ona baci ga i dao nam da bacim, ono stvari me dala mami telefon da baci. Ivna, no, pa ovaj ostao. Ti mi dala da bacim njen telefon. Ali ovo nije, čiji ovo? Ja sam bacila tvoj telefon. Ja? Da. Jesi ja tebi dala moj telefon da lajkuješ? Da šta sam ti, ti sme dala i ja sam kada me voli. Da ga ja, baci. Da, pa ja sam pisala je to ovaj stav. I moj telefon bacila u smeće. Evo ga. Ajde, pa ostavim onaj što mi radi. Ti vidiš što si radi. Drugi dan, napustili smo stan, check-outovali smo se i idemo u Starbucks, roasteri. To je ogroman Starbucks. Vratili smo telefon i smeća, baba nije bacila. Za malo da ostane ljubavna telefona. Da. Za malo. Aj, drži mama, drži. Ovdje se pravi kafa, to oni prave svoju kafu i onda služe. Yeah.
Yes. Pun je ovaj kafica, pokušamo da nađemo mesto. Ajmo vamo. Lijepo, malo, malo tamo. Lijepo je. Ovo je sve naše. Sad baba jede redom. Kako je baba? Odlično, divno. E, imaš i kafice. Ja baš mi je lepo. Jedemo italijanski burek. Baba uzela korpu. Čekaj. Ajde polako, polako. E tako. Ajmo. Čuj, čuj, pusti. Gleda dvor, gleda dvor. Ba, pa što to ti imaš u ruci? Pa to nije za... ne smaš to izneti. Pa ti si mi dala da nosim. Pa ne smaš izneti. Pa što tebe radi sad ti? Pa to je njihova korpa kao... Pa, više bi zabrzila. Ona izvadila odanda i kaš brzo. I ja stalno nosim. Kak je li? Ljusa, mali. Mali ljus. Vratili smo se u J3 da kupimo Dariju čarape. Ti znaš baba ako da plešeš. Živeli, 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 živeli. Idemo u metro. Znaš koliko je pogleda? Aj, otvori da viš koliko ima mesa, otvori. Tam vidi. Podigli taj gled. Iju, šta je to? Pa... Lepo. E, baba, sad idemo autobusom, pa avionom, pa nas Dario čekaj, to je to. Jel uživaš? Uživam, ja da čekam, vidim Dario. Ja ću plakati. To Dario, kad je išao iz Japana, pa da. Psihologa. Toliko sam se marjala ovdje Italije, Milan. Da, u Milanu. Nisam stoliko najela nikad rada. Krenuo. Odložen nam je let. Ovo je Beograd. Treba da bude u 11.15, odložen je za 5 do 1. A sad je 7 sati. Mi smo došli na aerodrom. Čekamo već 3 sata, 4. Mi smo došli u 6.15, sad je 10. Pomerio sam nam još 20 minuta, ali dobra stvar je što smo dobili besplatno piće i krofne. Tako da... Spojilo vam. Da, tako da smo malo se najeli sad. Kafu smo dobili. Malo da ti linem. Da, i kafu smo dobili. Naš avion je posljednji, bukvalno posljednji. Pre nas imaju neki koji idu u 11:30 i onda smo mi u 1:20. Tako da... Biće veselo. Dario nas čeka u 3 ujutru, rekao je popiće 2 monstera. A kafići zatvaraju za 15 minuta. Ja. Baba se prvo načekala autobus, a sad se načekat avion. Gledajte kako je lepa jelka. Čekamo već od 6. Imamo da čekamo još 3 i po sata na aerodromu. Tako da... A dobro se drže i mama i baba. Oni uživaju, mi smo tu išli po ovaj, buticima i tako. Na aerodrom je prazan. Samo ove ljude što su ostali. To su sve ljudi koji idu u naš avion, uglavnom 100 ljudi iz Srbije. Tako da moram paziti što pričam. Samo da uđemo u avion i da krenemo za Srbiju, onda nas Dario čeka. Samo da krenemo. Samo da ne pomere avion za sutra, nego da bude danas. Jer ako pomere za sutra, mi moramo ići u neki hotel, moramo prespavati. Trenutno je 20 minuta posle ponoći. Pomerili su nam za 1:30, 22:00. Koliko još čekamo, baba? Kako? Puno. Još nije došao avion, nema ga. Gle ovo, jedemo od muke. Ja, konačno izlazimo na pistu. Ma malo je, rekli se da doći od 1:30, došao je u 1, tako 1:10. Aj baba sad to ja. Joj, sam kad ćemo ući u avion. E sad prvi put ulaziš sa piste na avion. Da, tako s mojim
Ajde. Stigli. Sami smo na aerodrom. Nema nigde nikog. E tu da. E čekaj, imamo jedan poklon za tebe. One znaju. Poklon? Da. Izvoli, Dario. Nemojte zazati. Ja, se svi... Čarape. I to isto, ove ko što imam. Oooo. Dva imaš, a? Hvala, hvala. Sad ne moram često ti perem, tamo se imaš više. Aj, baba upade. Ajde. Evo, ovo je tvoja torba. Dobro jutro. Evo nas deda, stigli. Dobro jutro. Dobro večer, dobro jutro, svi nama živ. Aj, odo smo mi, idemo za Beograd. Lepo smo sleteli, sve super. Aj, laku noć. Ćao. Dobro jutro, dobro večer, ja sam šofer samo. Nisam pilot. Aj, ćao deda, laku noć. Aj, deda, ovo je.